Likovi, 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 ispred nas. Ispred nas, ljudi. Pogođen jednu. Oj, jebe. Nokane, nokane. Pomozi, pomozi, pomozi. Jedan prolazi. Nokane ovog ispred mene, petne sliku, ubit će me, jebu ga li. Ne mogu, pap, jebit se. Ti se dereš i da ubit će tebe. Šta, brate, pa znam. Tvoj život biti od mog, jel? Šta hoćeš ti koji kurac? Nisam ja znao da su ti likovi tamo. Brate, lik puca dole mene direkt, šta me mogu te dizati? Ba sve da lik pobio sve, jel? Uuu, Aro me idi u pitnju! Jebo te, li je disunca ti jebijem u bičku te jebijem. Ba mi... Ako ti kažem, gledaj, gledaj, nemoj... Mislio sam da si tamo u sobi, ne tu u hodniku. Rekao sam da se pacu. Govori da se ne čuješ. Stan da čujem. Pomogao za vortexa. Ovo šta će mi je malo? Ne, vidi. Ne mene bre, konju bre, šta ti? Idi bre u pičku. Vi niste normalni. E, sad nas pobiš ljudi kao pičku. Hej je. Beži, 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 beži Amire. Ma kurac, sad će nam. Bravo. Odmah, odmah ga ubijebim. Ne, beta, idi u pičku maternu! Jedi govna, ja se stvarno trebam tebe paziti. A jebo te, pa ne vidim ti nikad viš da ću učiti. Nemam, brate, tri metka, daj mi nešto. Jebo te, živo. Arome, sine! Nokovo si me s bombom! Ne znam kako sam tebe nokovo, boga. Od vam, sad diži me. Diži ga, Juka. Juka, diži me. Kurac, ima hak, ima hak, ima hak, Juka, izleđa, Juka! Nemaju hak, ljudi igraju dobro, ba, koji vam je kurac? A ne možete igrati u prvom licu, bro. To, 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 ajde sad! Ovi, kod nas! Ja nisam kill, ja nisam kill. Iza drveta! Iza drveta, ok. Pao jedan, ima drugi iza drveta. Pao je drugi. Kurac, ajde, diži nas sad! Uuuu, brate, mene prvo diži, čovječe, ja sam najviše lov! Tičeš, tičeš, tičeš. Ma je mene diži, jebe li ti! Vidi, vidi, sad ću Amira pa Juku. Mene, ne, mene diži, čovječe, umrću! Amire. Evo ga auto, ajmo auto. Jel autić, e, to Juka, evo mene iza tebe odmah. Alo, gdje ste vi? Evo nas gore, sad će Juka vost. Ja ću. Čekaj, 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 čekaj. Eta ne. Jel' li se vrst? Ovdje, udari ga, jel' mi hao. Čekajte, men. Vi hija, deosasta ljudi veliki, selam i pozdrav i pomoć Bogu. Hajde vas, jeste. Hajde, Harbića. Hajde, sirajte. A što sam ja naprijed cijel? Ok, vedete to je. Lakše ići iz njim. Juka, ba, šta radi? Šta ti vozačku čeo? Niko nas ne mora ubit, niko. Niko nas ubit ne mora, gledaj ovo. On brže troši health out, a nego kod... A ćeš gore ću... E, gledaj, čekaj, ti sad ću, mater je. Stani, stani, stani. Stvarno, Juka. Ja šta? Stani, stani, stani. Šta vam je, to smije? Oda uze tebi onaj padobrano, dropa štite do tamo, gledaj. Gledaj konja, te gledaj tu kinu. U kastu se zapiti. Stani, pa, polako da naučim. Treba im ja da uvedu ovdje u igricu. Uz krug stižete i Juka, hilaj se. Krenuo je ovaj. Juka. Ućeš, tamo. A daj, ba Juka, ba! Stopa, ti mene ganja! Jebi se. Koji je ti? Ti nisi normalan. Ti bozi, ja vam reći. Ti nisi lud, čovjek, daj se daj. Koji je flip? Ježi tu da eto i tu uvoj, evo da biš. Daj, stani ba, mene sačkaj, Federu. A ja rekao ti samo tu. Spavao, spavao sam jebot. Amire, on te smjeru ideš, čovječe. Kako on kontra služi? Pa nemaš M-ki!
Pa imat ću, naću. Koliko si glup kukurac? No, pošto karne, majmuno jedan. Čuj, da sam ja to... Čuj, daj mi, ej, čuj, daj mi. Pa sve bi lik dao, daj mi... Pa, pa ti bi ja... meni kurac dao! Kako bi mi, evo ti gauge. Dao bi mu urmaštice. Ode gauge. Aj marš, aj marš iz streama, aj marš. Aj marš. Izlaz. Marš. Rekao sam daš dat. Exit to lobby, exit to lobby. Ne seri. Ko hoće igrat nek nastavi. Eto, ajde ga stavljaj. Ajde zadnji bindi. Ko hoće igrat? E šta se ljudi? Ma nema, znači neću više s tobom igrat, nema šanse. Nema hljeba, nema boga tu. Znači nema teorije, smise do boga. Ovaj retard je šotku imao i nije me uspio. Kakav retard. Moraju kao mi. Nešto je se jebeno desilo da ja vidim na stream. Pogledajte, ja sam najveći retard, napište da sam najgoriji igrač na svijetu. Gledam, evo gledam, reloadaš. Vidi lik, gleda ga lik. Wow. I nije reloadu. Nije lodo! Uuu, jala, drogi! Hoćemo da ginemo ili će da igramo, šta? Igrujte malo, ja ću vas spektitovati, ja sam naviko da spektituje. E sada je Jukka tu bio, gdje si ti i Niksa, on bi opalio metak u mene. Ali Amer bi me ubio 100%. Da! To, to. Uzmi taj hljendra. Alo, debilu! Jesi ti vidio će sam ja bio, debilu dana streamu će sam bio. Druže, bio si iza mene. Druže, bio si iza mene, nisam dao da prođem, znači gađam, ganjam me lik. Ma će te nisam dao da prođeš, bola. Ko je ono bio? Ko je ono bio stoji on? Ne pogledaj na streamu gdje sam bio, debil. Pogledaj na streamu, buraz. Ajde, happy. Ajmo ekipa. Ko će ući? Juka, konju. Pa ko je? Ko je ono bio? Ja, konju, ja ti govorim, daj mi first aid. Mrsu kurac, vidiš, napadam čovjeka bezbedno. Et, vidiš, jebem li ti sad, ja sve ti jebem u piću. Nisam mogu reći, smijem se, će to vrije. Jebem te, pa ja znam da ja nisam bio, jebem te usta, Jusuf Ešću. Jebem li ti sve ti jebem, koliko me napovraje. Hajde, hajde, hajde igram. A što nisi, a što nisi, a što nisi digao Adžića? Zato bura što sam reloto prišao frajer kontraž. Ja nisam mogu. Lutovo si, lutovo si, ne seri. Amire. Lutovo si. Jel bio frajer na vratima? Ma šta? I ubio si ga i lutovo si. I lutovo si ga, umjesto da ovo. Popušiš, popušim ti kurac pa. Pa popušiš mi kurac, a i lutovo si. Ja nisam mogu otići nazad, jer pucu mi likovi s onje strani. Slušaj. Izlutaš mi gaćice. Slušaj, a Juka govori, vješ da dade čovjek... I poberi šta god se svidi. A ja taj čovjek kome treba da... Imaš u gaćama mojim dvi bombe i jedan supresor, pa eto poberi. Jesi ti vidio kako on mene napao, Juka? Neće više nikad sa mnom igrat. Hajde, izlazi, šta jebeš se sad tam? Mamo, samo uđe. Dali ba, hajde, odigrajte. Čuj, kaže da će jednu, igra pet. Čekaj da nađem ja euro na live-u. Stani, nađu euro na live-u kovancu. Ko je rekao jedno, jebem te usta. Invajtujte me. Jebem ja tebe usta. Jebem ja tebi, svu familiju. Jebem sve ja, što imaš od do. Nađu te. Gasiju, ka, gasiju. Aj nađi, aj molim te nađi. Nađu te ja usta. Aj nađi. Aj nađi. Nađu. Evo ga. V2 motor ide. Ide Edo da luta brezu. Nađu, uprezi. Stara pruga 151, adresa. Eto ti, nađi. Ne trebaš ulazit u brezu uopšte. Gledaj Juki, gledaj Juki na streamu, gledaj kog se smije. Ja ću te ubit odmah. Ubi. Bolje nemoj sa mnom ubit. Ajde, eto, hajde ubi.
Hoće. Pička, imam 15 godina. Pička, 15 godina ti ćeš nekom psovat, jel? Jeste. Oh, ne, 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 ti si meni opsovo prvi. Ti si meni opsovo. Ubi ako smiješ. Imaj to i to ne! Igrajte, jebo vas, to je već ja igrat, eto. Jebim ti sunce, ti jedan tiš me psovat. Prvi si ti opsovo, tako da. Evo ga, sad će 10 hiljada gledovat. Zato što ste bili, Arane. Brate moj, ti si rekao jedno da ćeš igrat. No. I šta sad, šta sad? I igrao si 5 i opet sereš. Alo debilu, 2185 ljudi. Šta? I svako od njih bi volio igrat ovde. Pičko mala, ti si dobio priliku, ufatio se tu kući, jebe mi ti sunce, nemoj mi odgovorat, pičko. Pička i tebi matara. Ti misliš ako si ti youtuber da ja tebi ne smijem ništa reći? Molimo učesnike da se smire tenzije. Smire tenzije. Ajmo noktarce Marka. Čekajte. Juka, invite ajme, pičko. Ajde Arome, ošuć Arome, šta je? Slušaj, ajde momci ovako, vi se dogovorite između se ko će... No se ne dogovaram, danas smo se na Skype dogovorili. Igrajte vaš, je tvorca neću ja igra, brate mi. Ovo se, hoćeš li ti Happy igrat ili ti Arome, vi no, igra. Vas dvojica se dogovorili. Slušaj, igrate vi, ja neću igrat, eto, nije vezi. A što Arom ne igra? Zato što ti igraš, izađi ti Arom čuća, izađi. Neću. Neću, neću ti trebaš. Šta onda priča, moraš pičkati me. Pička i tebe materna. Ajmo, evo gledam. Ajde, redi. Edine, sušo, ajde. Dobro, yes, gledaj, yes. Psovat ću ja tebi. Dobro. Joj, kod vas, još sad zajedno igramo. Ne, šta, onaj, upću ga odmah u početku, eto. Koga ćeš ti upao? Sada. Teške riječi, moraš naklanjati teta. To je već traženje četka. Nema. A zato Arom, nikad se ne svađa, nikad se ne ljuti. Zato što je Arom.